Pa evo, kad živite van sistema, stvari se događaju koje morate da popravljate. Naravno, ništa se ne dogodi toku dana kad je lepo vreme, nego kad će kiša i u pola 3 ujutro. Evo šta se dogodilo. Remenica se opustila, skroz je evo spala, kaiš je otpao sa diname. Sad šta ćemo? Sad trebamo ovo sve da nekako vratimo, da namestimo da to ponovo radi. U ovom slučaju ovu remenicu sada što vidite želim da zamenim za ovu. Ova je 20 cm, ova je 30. I naravno želim da je stavim ovdje. Problem je što je ona prevelika. I udarat ću ovaj ram ovdje. Znači sad moram da odsečem parče rama da mogu da je uglavim tu. Remenica naravno mora da ostane sa strane. Ne mogu ovo da odsečem. Dok ne skinem kako se zove, reduktor. Znači sada šta moram da uradim, moram da obeležim gde će da ide remenica. Nemam puno prostora kao što vidite zbog rama. Vidite ram kako udara tamo od odavde. I moram tačno da namestim gde će ova remenica da upaše. Znači gde ću da sečem ram. Znači prvo ću sada da izmerim tačno gde da obeležim, skidam reduktor i onda sečem. Jedan po jedan. Evo sad kad smo ga odvrnuli, sad ga trebamo skloniti. Izvući ću ga čitavog i skloniti ga sa strane. Sad sečem.
provjerimo hoće li upasovati. Gledali smo ga savršeno napravili. To je to. Sad ćemo da vratimo šrafove i proba. Koristim litijumovu mast za sve. I za šrafove ne treba bolje. Sad kad je ovo stegnuto, sad treba da naštulujemo remenice. Razmišljam da li da vratim alternator odmah pa da probam. Pošto sutra idem van grada, neću biti tu da gledam pa ću izgleda samo vratiti dinamo. Dinamo je pravilo 12,3, 12,4 volte. Ja bih volio da sad s ovom većom remenicom, imam dve vidite, da s ovom većom remenicom pravim 14 volti. To bi pomoglo kad se uključuje neki malo veći potrošač da ne padne struja odmah. Sad ćemo da napravimo sve ovo da ide još dole, a pošto mi je riknuo onaj šraf, morat ću da namestim remenicu da i razbušim, pa ćemo da vidimo kako sve da bude. Ajmo sad nešto da radimo. Malo tiče. Burger drona iz Amerike, mogu vam reći da rasturaju. Svima je preporučujem.
Evo kako to sad izgleda. 30 cm remenica na 5 cm remenica. I zamenili smo je sa ovom. Sa ovom smo je zamenili. U sljedećem planu ovu stavljamo u sredinu i onda sa ove idemo sa ove na ovu, sa ove na ovu. Tako da rasteretimo pogon, da rasteretimo snagu. Ali sa ovom bi sad trebao da pravim 14 V. Sad ću ići da, vidite, vodenica ne okreće. Sad ću ići da pustim vodu i moram dobro dosta da sačekam. Krenut ćete samo da vidite kako to radi. Moram da vičem, sad ćemo da vratimo ovu cev u vodu i ovaj pesak sav da očistimo, pošto ga je, kad je bila jesen i one kiše, sve je nabacalo, da mi cev bude što bliže dnu. Pa, ja da budem mokar, a vi uživajte. Očistio sam koliko sam mogao, ne može sve dole kamen, ali dobro je, cev smo prime i sad treba da čekamo da se ona dobro napuni vodu i da povuče dobar vakum da okrenemo dole, pa ćemo onda meriti koliko dobijamo struje, a sad idemo da vidimo kako ono dole sve vrti. Evo sad možete vidjeti kako ovo sad sve lepo vrti, lepo izgleda, namočio sam se, mogu vam reći. Sad samo još trebam sačekati da se cev napuni dobro vodom i da udari pravi pritisak pa da sve izmerimo. Evo vidite i ovdje kako sam ram sekao. Nadam se da ste uživali, nadam se da se vidimo sljedeći put
i do sljedećeg puta, vidimo se.